poštovani gledaoci Radio Televizije Republike Srpske sa prelijepe planine Jahorine. Udruženim snagama naših ekipa RTRS-a i Olimpijskog centra Jahorina počinje još jedna priča u emisiji Moja Jahorina. Poštovani gledalci, pozdrav u moje ime, celokupne ekipe koja realizuje i današnje izdanje emisije Moja Jahorina. Ono što vam možemo preneti na samom početku jeste da je ovih dana na Jahorini veoma živo, lijepo, staze su osnježene, idealne za skijanje i da uz brojne posjetioce koji se nalaze ovih februarskih dana na Jahorini, mnoštvo je i različitih događaja koje Jahorina nudi. Tako je, a mnogo je i onih, da tako kažemo, poznatih likova koje smo mi ovdje sretali na planini. Jahorina jeste prelijepa za skijanje, ali i za druženje. Zato ćemo mi da porazgovaramo sa poznatima u ovom našem novom izdanju. Idemo. Idemo. Ajde. A kako da leđa okrenem, kad te srce pomene, još si uvijek najbolja. Ne misli dobijem iz milion razloga. Ne zovi, mrzim što te volim. Prvi put u emisiji Moja Jahorina u društvu se nama mladi bračni par Jovana i Sale Cvetković. Dobar dan i dobrodošli sa 1900 metara nadmorske visine. Kakav je osjećaj? Zaleđen. Ali fenomenalan. Ne znam, meni uopšte nije hladno, baš je divno ovdje na Jahorini, stvarno. Da. Ovo je čist vazduh, predivan pogled, vidi oblaka iznad planine. Da, vidi jezero, vidi zaleđeno jezero. Zaleđeno. Dođe li vam ono... Zaleđeno da izađe. Da, frozen. Znam da dječici ono kao pričate bajke. Čitate, da. Više čitamo, pozaboravljali smo ove naše stare, mislim, znamo par komada, ali ima novih nekih varijanti. Koja je omiljena? Pa Frozen. E, ovaj, Sale, tropiko nije tropska atmosfera, jel više voliš tu tropsku ili... E, meni, ja volim i planinu. Mm-hmm. Meni stvarno ne smeta. Ja volim Jahorinu i leti. Imao sam priliku da budem pre dve godine na celokupnom otvaranju. Ima me čak i na videu, na promo videu za Jahorinu. Opa, gde smo vozili kvadove i vozili se žičino, biralo me fenomenalno. To kao lip dečko ili kao poznata fata? Ne, bio sam ispod kacige, tako da se ne vidi da sam ja. Ali sam ja prepoznao stil vožnje, razumeš? Neki profil vožnje. Pa, otprilike. Bilo nam je stvarno izvanredno i leto na Jahorini predivno, a zima da ne pričam, evo vidim. Zvokoće. Jovane, ti voliš kad noću, ne voliš, prija ti ovaj planinski zrak. U suštini kad se dobro obučem, kad je sva oprema na meni, onda mi nije problem, mogu da budem po ceo dan na planini, jer ova priroda leči, od nje se duže živi i svakako sam ljubitelj i letnjih, a i zimskih sportova, pošto sam onako malo ekstremno po tom pitanju i sad su nam i dečica mala, ali smo ih negde već uveli u ekstreme. U te neke prve časove skijanja, jer mislim da to moraju da znaju, prosto to je uživanje. Jovana, prvi put si ovdje na Jahorini? Nisam prvi put, ali prvi put sam koliko me sjećanje služi. Bila sam kao mala, roditelji su ovdje zimovali, tako da sad, u stvari, sine sam se čula sa tatom, pa sam ga pitala da me on nešto podsjeti. On kaže, bila si, kaže, kako se ne sjećaš, imala si dve godine. Tako da, evo sad, u stvari, pamtim, ovo su mi prva sjećanja. E, divno. Pošto ovdje stvarno postaje neizdrživo, mi ćemo o tim sjećanjima da pričamo metar odavde. Jovana, tebe smo prekinuli. Da. Počeli smo da evociramo te uspomene iz mladih dana kada ste porodično dolazili, ali jedna je vrlo interesantna priča što ste vi iz Srbije dolazili na skijanje i učili se skijanju upravo na planinama u Bosni i Hercegovini. Jeste, i ja imam sećanje koje je prelepo, zato što se tada nekako drugačije zimovalo u odnosu na sad. Nekako su bile veće te ekipe. Jer moji roditelji su išli sa još recimo 5-6 bračnih parova i sad puta dvoje dece. Mm-hmm. To je baš bila velika ekipa i onda se sjećam da smo se mi sami čuvali. Oni su se kartali, igrali noć u jam. Nas su čuvale sobarice i kuvarice. Tako da je to... Da. I to je prelepo sjećanje, zaista. Mm-hmm. Danas se baš nema toliko prilike da toliko velika ekipa putuje.
ono, to su bila neka druga vremena, ali uglavnom sećam se da su svi nosili one velike kamere kao ove vaše profesionalne, pa imamo i te videokasete. VHS, da. Tako je. I, ove, i to su neke lepe uspomene i drago mi da imam tako lepo sećanje. Koja će sjećanja biti sa ovog boravka? Fantastično. Ja sam, ovaj, sad je ovo neka nova ljubav se rađa i evo sad, ovaj, pre nego što, što smo počeli da snimamo, se baš dogovaramo kad ćemo doći sa decom. Jer voljela bi da i one imaju tako lepe uspomene. Da ponesu sa ove planine. Naravno. One skijaju? Ova starija čerkica, ona je prvi put probala prošle godine i već se zarazila, da. Tako da za nju ne brinemo, a ova malečka će da ovaj krene ove godine. Tako da mislim da će im ući u krv, to sigurno. E, to će biti super zato što će onda prvi korak je napraviti skijaške na Jahorini i onda ćete ovaj, to sigurno zapamtiti i vi na neki poseban način. Da. I snimiti mobilnim telefonom. Da, ništa. Kako su Leskovčani zimovali, imali su srte s planinom, na koji način? Pa, ja, moj tata je ovaj pevač, sad je penzionisao se i on je radio u jednom hotelu na Vlaškom jezeru, to je ovaj, planina pored nas dole. Tako da sam ja celo svoje detinjstvo, tipa nekih do 14. godine bukvalno, provodio u tom jednom hotelu, kao što neverovatno neka deca dođu ovde pa budu ovde. Mi smo bili dole i isto tako družba sa decom od muzičara iz benda, nas isto bilo mnogo jurnjava po hotelima, to celo ludilo. Što kaže Jovana, čuvaju nas od sobarica do konobara, svi ko stigne. Kao samo vaše deca. Ne, kao, ne pustite ih. I skijali smo tamo sam i naučio da skijam, po prvi put sam skije dole. Uglavnom jedno srećno detinjstvo sa mnogo lepim uspomenama, slikama, VHS kasetama, snimcima. Malo ćemo kasnije da vidimo kakvi ste skijaši, ko bolje skija, ko je brži na skijama, ko ima ljepši stil, sve ocjenjujemo. Jovana. Jovana, da kažem, da se ne mučite. Da, možda će biti nekih iznenađenja. Ovdje se nalazimo u Olimpu, u olimpijskom baru, koji se nalazi na 1900 metra nadmorske visine. Da, to znači živjeli. Da, to znači živjeli sa domaćim proizvodima, jakorinskim, živjeli zdravlje. I evo, posmatrao si malo prije ovaj kamen i rekao si, Jovano, ništa nam više od ovog ne treba u kući. Pa jeste, to predivno je. Ovo je samo da lepša strana. Od ketanje vatre, čitanje knjige, uvališ se lepo ovako neku ljuljaškicu i uživaš život. E, da, vas ono nekako uvijek ljudi zamišljaju, s obzirom da se bavite muzikom oboje, ti si u ministarkama, on Tropico band, i uvijek nekako mislimo da provodite vrijeme uvijek u nekom društvu sa ljudima, družeći se, ali ipak imate te trenutke, jel, kad... Osam. Da, kako izgleda? Pune baterije u kući nekako, a mi smo ugodili nama da onako napravimo sve što nam je potrebno da bi se kući osjećali kako treba. I onda volimo tako da uživamo u tim nekim stvarčicama, tipa ovako, eto, čajić ili nešto ovako, neki alkoholni čajić, neka lepa knjiga, muzikica, lagana, sa porodicom, sa decom, to je sve što čoveku treba. Lijep. Vi inače volite kad niste u toj osami u svom domu, gdje volite da odete, da promijenite, da napunite baterije na nekom drugom mjestu? Mi uglavnom sami imamo jedan veliki krug prijatelja, baš bliskih prijatelja sa kojima se družimo i imamo te kućne varijante koje su nezaobilazne stvarno i nezaboravne, naravno. Tako da se držimo negde toga, a ovako volimo da naravno kao i svi mi odemo da dobro pojedemo i da dobro popijemo, jer također se prijateljima isto vani kad idemo i tu su neki lepi restorani i kapići ako su neke dnevne varijante. Da. Vidjela sam malo prije da ste video pozivom zvali od šestoseda Poljice kad smo krenuli do ovog trenutka kada smo bili na terasi neke ljude da im pošaljete izvještaj sa Jahorine u pozitivnom nekom dojmu. Ko su ti ljudi? To je ta ekipica naša o kojoj pričamo pošto smo se njima zimovali prošle godine i ta prijateljica je prvi put stala na skije pa smo joj se smejali celo zimovanje kako je štampala samo staze, išla pešaka od straha i onda smo i snimali ove staze da potretimo nju kakva je bila, šta je čeka kad dođe. Simpatično strme. Mislim da su crvene i crne. Ali lepe su staze, baš lepe. Dobro da ima snega. I sistem vještačkog osnižavanja pomaže, naravno, da staze budu najbolje u cijeloj regiji kada je u pitanju skijanje. Probat ćete kasnije pa ćete se uvjeriti, Sanja. Da, evo, samo da kažem, znači, te prijatelje koje ste pozivali, očekujem sledeće druženje ovde na Jahorini. Sigurno, već smo, što se kaže, pustili buvicu, da, poslali smo im par slika, oni su već u fazonu, jaoj, Bože, koliko vam je lepo, a kad ćemo, a šta ćemo, tako da sam sigurno da ćemo doći zajedno svi skupa kao prošlog zimovanja.
Sigurna sam da vam se ne ide kući odavde. Ne, ne ide mi se kući, uopšte mi se ne ide kući. Mislim, kome bi se išlo? Da, meni je ovo kraj odmora zapravo koji smo mi iskoristili za promovisanje naše nove pesme koja se zove Nazovi. I onda smo ostavili taj moment zapravo pravog godišnjeg odmora za februar mesec kada su nam i kada su i deca na odmoru. Tako da ćemo biti viđeni na planini Jahorina. Da. Idemo se provoziti novom gondolom. Kabinska gondola, da napravimo krug, da malo vidimo šta znate o Jahorini i onda ćemo nastaviti naše druženje dalje, vidjet ćete, imamo pravu zimsku avanturu dalje. Ajde, može, može, može. I je kraj, kada kažem da je kraj, ti si greška, ja sam taj, što je ponavljaj. Znam ako s tobom popijem, grešne misli dobijem, iz milion razloga. Ne zovi, mrzim što te volim. Evo dok čekamo ove naše gondole. Da prokomentarišemo gondole. Tako je, naravno. Ja u free put ovo vidim na našim prostorima i stvarno sam oduševljen po kom principu ovo sve ovo radi. Jako je dobro što je 10 u sredstvu, što ljudi ovo mogu staviti. Tako. I molim vas. Jako rastrećuješ se. Tako. I molim vas, šta je još ključno? Moramo pohvaliti ove momke iz Olimpijskog centra koji su nasmijani, vrijedni, radni. Svima tu da pruže ruku i da na profesionalan način pomognu gostima koji se nalaze na planini Jahorini. Hoćemo im zapivati Ćao Bela sada, ovim dvijema. Ćao Bela. Ma Ćao Bela, Ćao, odlazim ti ja. Ja život volim tebe, život ubija. Ćao amore, Ćao moje ljubavi. Od sebe su ja želio ustali. 1900 metara nadmorske visine, otprilike idemo gore. Rekao sam ti da ovdje ima 36 desetosednih kabina, da prevoze 1700 skijaša na sat. I ovo je sigurno jedna od najboljih gondola u Evropi. E sad me interesuje, s obzirom da ste vi hodili, šetali svijetom, putovali, vozili se i gondolama, malo da mi uporediš to. Za nas ovde stvarno mislim da je ovo idealno. I jako mi je drago da je jako i bezbedno, može 10 ljudi da stane. I deca su lupom, ono mnogo se skija, onda više ne možeš izdržati na otvorenoj gondoli, dođeš ovde lepo kao malo se ugreš. Evo, sad sam još uvek pod utiscima, sad očekujem da vidim neko čudo. Uglavnom, preto toplo je, što je najbitnije kada su ovi zimski meseci u pitanju. Zvučna izolacija, ništa se neče, u stvari vi se vozite i uživate. Evo, htjela sam da te upitam, dakle, da uporediš ili ovu gondolu, rekla si, prvi put se voziš ovako, a evo, da li si se vozila u nekim sličnim, u nekim ski centrima? Ja sam na Kopaoniku, ali potpuno je drugačija. Također postoji ova, da kažem, zvučna i toplotna izolacija, ali ovo je nekako više kao neki space shuttle, kao da letimo u stvari, a ne da se vozimo. Zaista, i ako ne skijate, lepo je da sednete i provozate se i pogledate ovako lepe predele, uživate u suncu. Fenomenalna stvar, svaka čast za celu organizaciju, u stvari, koja je uopšte napravila ovo što je napravila od Jahorina. Malo prije smo se vozili šestosjedom, malo smo se ljuljali, ovdje toga nema. Zaštićeni smo od vjetra, od svih elementarnih nepogoda, samo uživamo u ovom divnom prizoru Jahorine. Iskreno da budem, prvi put se vozimo u ovakvoj gondoli. Stvarno, Jahorina je, možda bude u stvari ponosna na sve što je dostigla za ovo vreme i tempo kojim se razvija. Evo sad baš gledam, do duše, prvi put sam u tom svesnom stanju, ponavljam, na Jahorini bila sam ovdje jako mala, kao baš mala djevojčica od 2 godine. I ovo je za mene nešto novo jer ja stvarno obožavam planinu i volim da skijam i sticam, da kažem, okolnosti i eto posla, došli smo ovdje da se podružimo i da ispromovišemo našu novu pesmu, ali na privatnom polju ovo će biti jedno skijalište koje ću često posjećivati. Znači, destinacija uvrštena Uvrštena i topla preporuka svima koji vole prirodu i skijanje i oni koji još uvijek nisu ni počeli, ovo je idealno mjesto i za učenje, tako da zaista ovo sad nije plaćena reklama, ovo je moj onako lični doživljaj i osjećaj. Impresija, naravno, baš stvarno topla preporuka. Da. Priroda Jahorine je posebna nekakva i specifična. Pa baš pokušam da
da zaključim, da napravim zaključak o stazama, ali treba definitivno, ne znam koliko ima, 5 ili 6 gondola, jel? Žica, 6 osjeda, 2 osjeda, svega. Tako da gledam sada i vidim da su sve onako poprilično sredne staze, što je super, naravno, za ljudi koji vole adrenalin i koji vole ovaj sport. E, znaš šta, ja bih htjela da ti sad meni ovako, dok uživam u ovoj prekrasnoj prirodi, da mi porediš malo lične osobine tvoje supruge koja se vozi iz gondolom ispred nas, sa prirodom olimpijske ljepotice. Sve priroda. Kako bih ti rekao sad, snažna, a nežna. Snažna, nežna, da, lipo si. Mislim, to mi prvo pada na pamet, pošto je ovo stvarno jedna velika i snažna planina. A ovaj, pošto ja ponovo ponavljam, imao sam tu, ovaj, tu mogućnost da osetim čar ove planine leti. Znači, ovaj nežni. Vidim ja da ti meni više puta spominješ nju, ljeti, da ljeti, ljeti, Jahorina, ljeti. Pa jeste, da. Šta mi je problem? Generalni, došao sam na dan. Da. A sve što mi je brzo mi stvarao nemir, jer moram da idem i žao mi je. I onda sad posmatram i pokušam zapravo da upijem što više informacija o svemu ovome, da pogledam staze, da proučim, jer pretpostavljam, kao što je i ono rekla malo pre, da ćemo sigurno doći na skijanje. I onda gledam i sve me zanima. Koje su to slične osobine Saletove i ove planine? Pa, planina je nepredvidiva, tako? Menjaju se godišnja doba u roku od 5 minuta. Te sunce, te vetar, te magla. Tako da mogu da ga uporedim u tom nekom smislu da je nepredvidiv i da je konstantno promenljiv. Dakle, on je u stvari i u našem društvu, da kažem, etiketiran kao čovjek trenutak. On je u stanju da se sad svako jode na more, na planinu. U stanju je da sve ono što nekome ni na pamet ne padne, on već to sprovede u djelo. Koliko god to zvučalo i djelovalo nemoguće, to kod njega ne postoji. Tako da, eto, možda je to njegova glavna osobina, taj trenutak i nepromenljivost i uvek neko iznenađenje. To i planina nudi. Kao lepo sunčano za 5 minuta, ne vidimo prst pred okom, pada sneg. To je to, to bi bilo to. Ali ti se dobro nasliš. No da. Najvažnije je naučiti da se isključiš, u stvari. Jer ako daješ na značaju i svemu tome možeš da poludiš, ali ja sam to naučila, evo već 9 godina mi to dobro ide. Odlično. Ali evo, kaže se da čovjek koji nije prvo pomjerao kamenčiće ne može pomjeriti ni planinu, je li tako? Pa sve mora da ide svojim putem i svojim tokom i na kraju krajeva i mi nekako rastemo i sazrevamo kroz neke malo bolnije trenutke. U tome se i sastoji rast. Kao recimo, da uzmemo primjer porođaja i to je najbolniji čin, ali najsrećniji i najradosniji. Tako da moramo se pomicati malo po malo da bi taj na kraju veliki kamen imao smisla. Jer ako odmah se prebacimo na taj neki, da kažem, veliki dobitak i dostignuće sve što je brzo je kuso i onda sam ja nekako uvek onako da budemo strpljivi. Jer kad ideš brzo vidiš samo linija. Kad usporiš onda možda više, evo, kao mi sad, ovako lepe predele i lepote da se iz nešto, odnosno da se iz toga nešto nauči. Negde sam ja te filozofije, jer je mene uvek život, koliko god sam bila ranije mlađa, pa nestrpljiva, pa ja bi sve sad i odmah, uvek me život demantovao. I naučio da usporim i da sagledam. Da je strpljen, spasen. Tako je, tako. Moj je život, što se tiče pomeranja kamičaka, kao i karijerno, u stvari, pomicanje kamičaka, je ovo negde slična stvar, a potpuno drugačija u isto vreme, zato što se radi o drugačijim stvarima, a zapravo potpuno isti, nego na kraju krajeva. Tolerancija, ljubav pre svega prema svemu i onda negde iz ljubavi taj mali kamen na kraju naraste na planinu koju možeš samo da jedan lagani potez skloniš ako ti smeta. Tako da to je negde ključ svega da ljudi imaju tu razumevanje, da čuju jednu drugu. Kako je u poslu, tako je u braku, generalno. To važi baš za sve, i za sve poslove, i za svaku branšu. Ovo što mi je dobro, vi mi izvidite, moram da to ne kako je to. Uvek, kad svako vuče na svoju stranu, ne možeš da pomeriš ni krevet, a kamoli planinu. Živa istina. Kad su ljudi složni, kad je tu ljubav pre svega, onda može svašta nešto da se uradi. Mogu da se dobiju divna deca, da se prave divne pesme i tako, otprilike. Samo sloga i ljubav. Evo, i mi smo zaista spasani ovih
nepogoda, da tako kažemo, napolju čuje se fijuk vjetra, ali samo se nazire, da, mi smo ovde zaštićeni, zaista ne duva, prelijepo nam je uz ovaj divni prizor sunca. Od ovog se duže živi, ljudi, ja to tvrdim. Sigurno, sigurno. Da li znaš neki vrh na Jahorinu i njegovu visinu? Pa malo sam ovako, u stvari, istraživala dok sam ovde dolazila, prosto da znam gde idem. Valja to znati. Čini mi se da je 1916 metara. Podsjetimo samo prvo slovo. O. Ogo. Ogorjelica? Ogorjelica. Htjela sam da kažem ogorelica, ali znam da nije. Tako da ogorjelica, da. I znam da je na visini od 1916 metara, da je u stvari bila Javorina, pa je Jahorina zbog Javora. Pripremila sam se, nema šta. Pa upamtila sam nešto na brzaka, jer zaista volim, inače sa decom kad putujemo, onda imamo, da kažem, jednu turu pitalica i onda uvek se i one sećaju kad se vratimo od nekud, same nam onako deklamuju, bukvalno moraju da ponesu neko znanje iz mesta gde su bili, jer nije samo, da kažem, vizualno da pamte, nego da baš znaju gde su bili, u kojoj zemlji, u kojoj državi, po čemu je specifična, šta tamo raste, šta postoji, kojih životinja ima. Tako da sam ja onako na brzaka, samo na kratko, ali kad budemo došli porodično svi, imat ćemo onako jedan dobar pismeni rad. I što je najvažnije, dok ih učite tako i dok su te pitalice i pitanja u stvari postavljate, zanimljivosti, najvažnije je da gradite vaše uspomene. Tako. Mislim, to je neprocjenjivo. To je najbitnije. A negde smo, da kažemo, onako između njih 2-4 godine razlika, što je u stvari dobra razlika, jer se takmiče. I onda se trude da ova jedna zna bolje od druge. To im je u stvari motiv, a tako i treba da bude, jer se zaista potrude da zapamte. Nebitno što je to taj razlog, ali to su neka trajna sećanja koja će one prepričavati kad budu bile starije, a to je meni najbitnije od svega. Jer u stvari to i deca pamte. To igračkice i te neke trenutne sreće, to niko ne pamti, ali sutra kad budemo, kad ih neko bude pitao, znači da kažu bili smo s mamom i tatom na Jahorinu, išli smo tamo, znači to je ono što je najbitnije po mene. Šta ćeš ti reći kada se vratiš kući, kako ti je bilo na Jahorinu? Pa neću smeti puno da pričam zato što će se naljutiti, niste nas vodili, sram vas bilo, tako da mislim da kad budemo došli, ovo će da bude jedno iznenađenje za njih. Zvali smo ih malo prije putem video poziva, pa su vidjeli i već su bile, o, nije fair, nije okej. Tako da im nećemo pričati jer će biti dosadno i stalno će nam kaćemo i onda će biti bolje da samo kažem upadajte, vodimo vas na jedno prelepo mjesto. Pričajte im jer dobro je da se što prije vratite ovamo. Sigurno, evo mi sad planiramo raspustje u februaru dolazimo 100%, već smo se dogovorili. Namorna, lutam danima, fališ mi, nije mi sve jedno, lažem da ne volim te ja. Zar to nije tako očigledno? Moje noći nisu lake, ljubav nije za ovakve, ali to je viša sila. Imali rada malo između raspusta, promocije, pjesme? Ima, evo sad je Saša konkretno trenutno na odmoru, a ja nisam na odmoru, ovo je sad samo, pošto su radni dani, uspeli smo malo da zbrišemo na 2 dana, ali februar je školski raspust i nekako smo uskladili obaveze da smo i mi na nekom raspustu kada je i ona, da bi smo mogli da odemo barem negde na 7 dana. Ranije je to bilo lakše kad nije išlo u školu, pa možemo kad hoćemo, kad nama iskrsne tipa od ponedjeljka do petka, uvek se negde može otići, a sad smo već malo onako ograničeni, da, i onda unapred moramo da kalendar zaokružimo da bi smo mogli da malo ugrabimo vremena za sebe. Tako da u februaru, krajem februara mislim da ćemo imati tih nekih 5-6 dana lufta da možemo da dođemo svi. Lijepo, družimo se znači da, opet. Da, obavezno. Evo, možeš sada malo da pogledaš, da ja samo ne pričam, da te ne ispitujem, da stekneš impresiju i da zapamtiš i ovaj panoramski doživljaj Jahorine. No, ovo je stvarno fenomenalno, jer ja kažem, mislim, najteže biti u trenutku. Uvek smo ili u juče, u nekoj
prošlosti, šta nismo uradili i nešto smo u nekom kajanju i kao, oh, trebala sam ovo ovako ili onako, pa onda sutra, još šta me čeka sutra, najteže biti u trenutku, a ovo mesto te tera da budeš u trenutku, što je najbitnije. I onda, znaš, onda kažeš sebi, Bože, hvala ti. Hvala ti na ovome, hvala ti prvo na ovom vremenu, što sam uopšte mogla da uživam u svemu ovome drugog. Ovo su tako lepe prirodne, ovo je kreacija Boga, Božija kreacija. I stvarno treba uživati u tome, jer neko vre ne zna ni da uživa. Neko ne zna stvarno ni da uživa, a i to treba naučiti. Tako da sam ja baš zahvalna na svemu. Ovo je zaista prizor koji se pamti ono, za uvek. Kad smo već kod tih prizora koji se pamte, da li imaš neku fotografiju već koju si uslikala? Imamo to običaj da postavimo našim gostima da vidimo. Jesam, uslikala sam malo pre do duše duvo je vedar, pa sam mislila da ću ja ispasti, a ne telefon. Ali sam uslikala jedan momentić, onako da kažemo, pejzaž, fin. Je li to dok smo bili na šestosi? Da, dok smo bili na šestosi. To je baš hrabro. Ja sam vidjela dole da ispadaju rukavice i sve živo, nisam smjela. Lijepo. Ovo su nam već neke privatnosti od sinoć. Dobro. Ali evo, ali zato ovaj možemo sada da zabilježimo naš trenutak. Možemo jedan selfie. Tako je. Ajmo jedan selfie. Za uspomenu. Evo, odlično. Superiška. Imaš neku fotografiju koju si napravio sad za ovo vrijeme koliko ste tu? Kako ne, ajde vidimo, pa napravimo neki selfie, kako ne. Pa malo da ne samo poguraš na Instagramu, da malo staviš promociju emisije Moje Jahorine. Apsolutno da ne. A sve treba iskoristiti, zar ne? Evo. Jao, pa dobro, selfie ste napravili, ne vidim se ta baš priroda tu, ali to je sigurno jedan od trenutaka da, koji će te ponijeti kao lijepe uspomene sa Jahorine. Baš je lepo, malo pre se činilo se kao da smo iznad oblaka. To jest, bili smo iznad oblaka. Još kad imala staza jedna koja prolazi kroz oblake, to je bilo fena. Mi smo, čutiš ti i čutim ja, samo vrište sećanja našim venama. Nije kraj, kada kažem da je kraj, ti si greška, ja sam ta, što je ponavlja. Kada ste napravili ovu duetsku pjesmu, spominjali smo i na samom početku razgovora, kakvi su planovi za neki naredni vremenski period? Pa, planovi su jako lepi, mi smo sada na kraju ovog spota ove nove pesme Nazovi, ispromovisali, to jest napravili mali šlagvort za numeru koja sledi, a koja se zove Ja pijem vino, koja je nastala prošle godine baš iz tog jednog predivnog druženja sa našim dragim Dragićem, Draganom, kompozitorom, i to su bili neki dani koji su bili baš fini, imali smo super foru da budemo u iznajmljenoj kući na
Adi Cigali na samoj na reci. Opet priroda, vidiš, pa da, znači priroda, vama ta priroda, da. Apsolutno, i onda tako nam negde se stvori, stvori se i ta neka ludačka kreativnost koja kod svakog dođe da izražaja, ne samo kod nas koji kao pravimo kompoziciju ili pišemo tekste, nego, nego kod svih se probudi to nešto i uglavnom kad je zajednica, kad je, kad je, kad je kad više ljudi, razmjena energije, kad bude prijatno i dobro, i gde nema sujete i tih nekih nus pojava, životnih mentalnih zakrčenja, ovaj, dođe, do, dođe do tog nekog pozitivnog rezultata. I to je pesma za koju uskoro snijemo spot. Ja čim se vratim sada sa putovanjem, pošto putujemo ovaj, sada dosta, počinje, završava nam se period odmora, deca kreću u školu, a i mi krećemo na, na radno mesto svoje da zauzmemo, da darujemo ljudima dobru energiju, da se veselimo sa njima i zabavljamo, naravno. Očinim se vratimo, nastavljamo da završimo pesmu, pošto prvi put snimamo zapravo ovakvu pesmu, imamo jedan zadatak, to je tamburaška jedna numera. I nekako mi je drago zbog toga što u današnjem nekom momentu gde je muzika nešto malo drugačija, drugačijeg pravca od onoga što smo mi zapravo i šta, šta smo radili, mi ne pripadamo tamo, tako da mi ne možemo da se bavimo tom vrstom muzike, nego smo se vratili nešto što nam je jako poznato, to je kafana sa crveno-belim stanjicima. Posle 20 godina staža. Apsolutno smo zaslužili, da, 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 jednu tu. Ovaj, i jednu tu smo stvarno i napravili, a Brian je napisao savršen tekst i ovaj, jako mi je drago i malo me je bilo, bilo mi je, no, onako sam se uplašio kad sam počeo da pevam pesmu, rekao, da li će meni ljudi verovati u ovome svemu, znaš, rekao, ipak ja nisam toliko star čovjek. A dobro, da, ali, ali napravilo je se koraka u životu, jeste, da. Jeste, i onda sad onako kažem, ok, pa dobro, ako nam je dato, dao nam je, super, ajmo da sad to uradimo onako kako najbolje znamo i umemo, i ako se radujem sam u tome, bit će stvarno onako jedna lepa, da, lepa. Da, je pisao tekst, jel? Da, jedna lepa priča. Tako da se radujem, eto, toj, toj nekoj pesmi, kaže, ja pijem vino, vino pije mene, na mom reveru rozmarim što vene, još 100 puta da si tuđa žena, za ovo ljubav zaborava nema. Eto, wow. Tako ide nekne pesme, jako se možda pamti. Da, evo, sad razmišljam, ja dok pijem vino, kafana, tu, evo, sinoć si imao takvo druženje u hotelu Vučko sa ženom. Ali samo što sa vino nije ženom. Popilo, nismo uživali. Da, nama je bilo lijepo, pošto da. Pošto smo slavili život, nismo žalili. Da. Da, tako je. Bilo je jako lepo, stvarno je ovo Jakorine ima posebno nema. Tako da mi je drago da je Jovana po prvi put u svesnom stanju ovde, što ona kaže malo prije, da je bila kao mala, da. Pa se ne seća. Ali vidim da se gradi, da se radi, i jako mi je drago da, da ja sam stvarno pre dve godine upoznao ovaj, ovo i rado ćemo se vratiti. Evo še jedna staza. Dokle više? Dokle više? Šta je ovo? Kao pa nema, kao ima 5-6 staza, ne znam, ono, do sad smo ih izbrali 12 utiliki. Ići ćemo sada da, da ovaj, vas vidimo kako ste na skijama i onda nas čeka vrijedna česta ekipa Olimpijskog centra kao dobri domaćini da se sastanemo malo s njima, da porazgovaramo i, i to, je, to, to je plan. Da im čestitam u stvari na ovako divnom pa da, ja isto mislim da je to skroz ok. Daj da primimo selfie, nemoj to da zaboravimo. Evo sad ćemo mi da proverimo tvoje skijaške vještine i sposobnosti. Ajde, malčice ćemo da. Ja ne znam da li će ti se sale i ti takmičiti jedno protiv drugog ili pa kako ćemo to... Pa neće biti poštena borba, da. Zato što nisam sad ja da kažem neki stravičan virtuoz, jer sam obazriva, oprezna sam, nisam baš toliko... Ranije sam bila luđa, da kažem, kad nisam imala decu, a sad od kad imam njih nekako baš pazim, ne, jer ne mogu baš da dozvolim da se polovim, kao, kao što sam mogla ranije. Ali ovaj, Saša je na skijama dve godine unazad, on još uvek je, da kažem, uči i onda se neću s njim takmičiti da ne bi se on negde slomio. Ali inače, ja to moram da primitim, Saša je jako mudar muškarac, on se već predao. Sve što pitamo ko je bolji, on kaže Jovana, Jovana. To svaki muškarac treba da zna. Da. Čak i kad ne misli, samo kažeš tak. Yes, my dear. I onda sve, i sve bude lepo. Super. Svima lepo. Eto preporuke za naše. Eto preporuke, verujte mi, vidjet ćete koliko će biti sve lakše i bolje. Da, sigurno. Jovana, hvala ti, hvala bilo vama. Nam je divno. Idemo sada ajde, na idemo da skijamo.
bilo bi bez veze da se danas barem malo ne spustio. Totalno bez veze. Stazi, jel nismo, nisu moje skije, ali kao da su moje. Iznajmio si, jel? Da, dobro, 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 znači ovo, dali su vam rentalno. Iako nemamo skije opremu. Vučko nam je dao skije, da. Kako je broj pancerica nosite? 43. Jovana? 38. Dobro, znači sve to po visini ste odradili, sve kako treba. Ja samo nemamo ovo... Stručno osoblje, hotela Vučko nam je lepo dalo taman, ono što nam odgovara. Da, samo još pravu opremu da su vam dali, jer to nismo... To nismo ponjali, skoro smo došli nepripremljeno. Niko danas vidjeli da je ovo užitak, da ste se odlučili, bez obzira što nemate opreme i da stanete... Lepo je vreme i nije veliki minus, tako da... I da možda obrnite rekord kroz emisiju Moja Jahorina, da budete prvaci, imat ćemo i nagrade, znaš. Znači, budite, molim vas, dobro motivisani. Šta možemo očekivati od vas? Da se spustimo i da ostavimo živi. Da se spustimo u komad. Da li ti je dovoljno dobar izazov to što skijaš sa svojom ovako lijepom suprugom? Pa mi inače stalno skijamo zajedno, tako da mi je ovo normalno. Dobro, ali niste izazov, takmičili, da, niste se takmičili. Ja navijam za Jovanu, znam da će pobijediti. Jao, pa on je uvijek na strani pobjednika, znaš. A ja sam uvijek na strani onih koji se djeluje da nemaju šansu. Govorim ti koji mi su sa sobom. E, ljudi, ništa, nemamo šta da vam kažemo, ajde, nego srećno, palimo vam štopericu, počinjete kod olimpijskog plamena, čekamo vas na startu i onda komentarišemo rezultat. Ne brini, štoperica je kod mene. Da, to, daj mi prednost. A čekaj, pitanjice, jer krećemo u isto vrijeme? U isto vrijeme krećemo? U isto vrijeme krećemo. To mi kaži, ajde. Dobro. Kažeš da oči krijem, kažeš da puno pijem, i kada sunce greje, i kada kiša lije, ništa ti dobro nije. Nisam ti ja po volji, ni ja ni neko bolji. Ja sam ti divlja... Spala mu je spija koji ne može da vrati. Veliki su izgledi na njegovoj strani. Kako uvijek odaberem pobjednika, ono... Pa ti su uvijek na strani pobjednika. Imam pogled za pobjednike, imaš, jednostavno. Koga pogledam, taj pobjeđi. Bravo. I molim te, gledaj u mene. Ko? Krenus. Jesu li? Nisu. Nisu. Nemoguće da nas ne vide, jel tako? Ako mi vidimo njih i oni vide nas. Pa ne, logika. Znam. Stoje, čekaju. E, veliko. Nisu krenuli. Ajde! Ove pripreme njihove malo duže traju nego što smo planirali. Ne znam, možda Sale ubjeđuje Jovanu. Ajmo, možda Sale ubjeđuje Jovanu da mu da prednost. Ali okrenuti su leđa o leđa, pogledaj, oni čak i ne komuniciraju. Oni čak i ne pričaju. Pa da se nisu posvađali na stazi. Ne vjerujem, pa gdje će to sve dozvoliti? Pa ne znam, da pred kamerama se svađaju, pa Sanja. O čemu je onda riječ? Sad ćemo da provjerimo. Oni stoje kao Vučko, pored olimpijskog plamena, kao simbol Jahorine. Ne razumijem. Posvađali su se. Šta li čekaju stvarno? Možda čekaju da prođu svi ovi skijaši pa da im staza bude slobodna. Možda su zatvori staze, da. Evo ih. Pa čekaj, on je njoj dao prednost. Sale! Sale! Imaš Jovana! Ne predaj se! Šta je sa Saletom? Šta je sa tvojim takmičarom? Moj takmičar... Moj takmičar izgleda da nije dobio prave skije. Možda su mu dali dvije lijeve. Pa bravo. Ja sam ti si na 50. Ne, nije tačno, na 40. Ovo je Sale to ovo vrijeme. A Sale minut, 3, 4. Ali pogledaj to, pogledaj finish. Pogledaj finish, pa to je. Ali premotaću početak. Ali molim vas, prije svega otkrite nam misteriju. Zbog čega ste onoliko čekali? Zato što nam je rekao čovjek koji nas je odvezao. Idem po kamerman. Jao. Smo se i mi kao čekamo, dođe kamerman, čekamo. Dobro iskomunicirali. Ne, ali nema veze. Ja sam se... Kao krenuo je ko kad je stigao. Kaže, šta ajmo, jer nema nikoga. Ja kažem da se nisu posvećali. Da, okrenuti leđa o leđa, rekao, gotovo. Čekamo. Pa
Kao ništa, budite vi tu, kao pomaknite se malo sa strane, kao idem ja po kamermana i onda mi kao okej. Okay. I čekaj, čekaj, čekaj. Mašamo vama, kao sa... A meni se učinilo, kažem njoj, kuđe, ne zovi. Ja kažem, zovi, nemoj se spustimo. Anda, kad nešto. Kakav je osjećaj? Po, fenomen. Ja bi opet. Ti bi opet, pa da. A zna, ili znate da imamo i noćno skijanje? Videli smo sinoć i to je genijalno. Što idemo, eto. Ja bi se opet popala. Hvala puno na gostoprimstvu. Doći ćemo ponovo sledeće sedmice da se družimo sa vama, da, dragi prijatelji. E, zato ja nisam ponela opremu, jer sam znala kad stanem, kao žurim, gotovo, samo se taman čiknem. Bila si brža 20 sekundi od Saše. Pa da, bila bi još brža da se nisam polomila, jer sam naletela na neki led koji me je skroz proklizao. Ali dobro je. S obzirom koliko si prijetila da si iskusna skijašica, pa ja sam nešto hibala da ćeš oboriti. Kako ti je na skijama? Svake godine kad staneš moraš da imaš barem dan jedan uhodavanja. A ja ovo sve radim radi tebe, da malo kao sad to, a ti sad... Nema veze, ne, pa ja kažem kako jeste, zapravo. Dobro je, dobro je. Kako smo se nadali, dobro smo dobro nadali. Idemo do naših domaćina u Ruski dom, Olimpijski centar Jahorina. Nas čekaju na čaju i na kafu. Ajde, pa, super. Ja bi opet vajte. Pa, mora biti Sanja. Šteta. Hvala vam još jednom na prelepom gostoprimstvu, na ovoj, da kažem, divnoj ekskurziji jednodnevnoj, ali vrednoj. Turi, avanturi, tako je. Taman ste nas onako zarazili, pristojno je da se što pre vratimo nazad. Kažem, nisam s njom, znaš da te lažem ponovo, al koji uvek uzmeš me zdravo za gotovo. I opet ko razum da gubiš, bez kajanja sama se nudiš, da ujec mi je lečiš novim otrovom. Hospitality is part of skin je jedan od parola Olimpijskog centra Jahorina i baš mi drago da evo smo i mi današnjim druženjem kroz emisiju Moja Jahorina opravdali da je na Jahorini druženje se nekako u mnogome drugačija nego na bilo kojem drugom mjestu i da sad svi mi svjedoči toga. Apsolutno sad da da. Znači više nije samo stvar prepričavanja, nego smo i mi ono, dio priče. Dio priče, bili, videli, doživeli. I stvarno hvala vam još jednom na prelepom gostoprimstvu, jer se osjećamo kao kod kuće još i bolje. I naravno našem domaćinu koji je to, da kažem, ono, mislim, on je u stvari u pravom smislu te reči domaćin. Dobar dan. Dobar dan, dobar dan. Dobrodošli. Hvala, bolje vas našli. Dobar dan. Hvala vam što vi knađite vremena za nas i za emisiju Moja Jahorina. Sad sam bio pored kazana, dobro. Cijelu noć sam spremao poklon za vas. Hvala puno, mi smo malo prepričali o kupusu. Da, aj, i ovo je jedan mali znak pažnje. Nije baš mali, malo veći. Od nas, da se zagrejete do Beograda, da imate da ponosite. Hvala najlepše. Divan poklon. Niste trebali, ali hvala. Pobe, počeš. Ono što moram da kažem, pre dve godine kad smo mi počeli da radimo ovde, Sale je prvi nastupao. I ja sam dobio preporuku od jednog prijatelja i kažu taličanje, srećanje i tako dalje. Pa sam ja preporučio opštini Pale i taj naš prijatelj na Palama je isto bio srećan. Ovaj, srećne ruke. Tako da, kogod ima dilemu koji bend da angažuje ikada u životu, a da uzme Saleta i Tropico bend jer je to pravi izbor, stvarno. A i donosi sreću. I donosi sreću. Evo na Jahorinu već posle Saleta Tropica od dvije godine, 7. marta, bit će veliki muzički spektakl. Ovdje očekujemo koncert Džibonija. Pa da, dobro, to je poklon damama za 8. mart. Mi ćemo dočekati 8. marta zajedno sa Džibonijem. Tradicionalno, ja mislim, već. Bit će prilike opet sigurno da sarađujemo zajedno. Znate ko donosi sreću? Da, sad, da li na ovoj planini ili nekoj drugoj, vidjet ćemo, ali sređivat ćemo sigurno. I ono što je isto dobro, došao si u društvu suprge, tako uvijek treba, bar na Jahorinu. Ovdje je provod uvijek dobar, zagarantovan, dobra atmosfera. Evo, ja mislim da ste osjetili to, da ste uživali. Jesmo, još jednom da se zahvalimo za to primstvo i na predivnu noć i predivnu dan. I vidimo se u februaru. Da, ne smijemo propustiti priliku da iskoristimo i da najavimo humanitarnu trku koja će se desiti. Tako je. Imamo sad puno događaja u februaru, zaista, od odbojkaškog turnira koji je
toku, na snegu, pa potom koncerti, ide prvo Petar Grašo, pa Nikola Rokvić, pa potom humanitarna trka. Sve informacije po humanitarne trke imaju svi gledalci kod nas ili na sajtu ili društvenim mrežama. Zaista pozivam ljude da učestvuju, jer to je od svega što radimo nešto najlepše, da pomognemo nekome kome treba pomoć. Imat ćemo određene ambasadore trke, jedan zaista fin gest, bude i dobra atmosfera, ali je bitna poruka da mislimo na te ljude kojima pomoć treba, da ne mislimo samo projektima, rezultatima, ne znam nije, nego da mislimo na te ljude kojima treba pomoć. I zato pozivam sve i apelujem da dođu i da se priključe na humanitarnu trku. Koliko god ko pomogne, dobro je došlo. Bravo, svaka čast. Divno. Divno. Možda nam se i vi pridružite. Pa ja bi dragi volja. Svakako, da. Da. Uvek se odazivamo kad su takve akcije u pitanju, a što se tiče nekog našeg, da kažemo, ponovnog druženja, mi se već dogovaramo oko februara, tako da vidimo se kako. Kada vam dolazi što pokućali, da, i gondolom su oduševljeni. Krijete od nas. Dejane, vaš rekord još uvijek nije obren. Hvala vam puno što niste obrali rekord. Kako da slušimo taj dejani rekord? Namjerno ga nisu oborili. I bolje za vas da niste. Naravno. Upozorili su nas, pa mi zato nismo. Bolje neki su pokušali. Bog da im dušu ovaj. Ali evo, za sad niko nije oborio. Zato su nas upozorili. Bolje bi vam bilo da ne pređete rekord. Hvala da, vam. Da. Ko pokuša, ima nekih prepreka usput, pa se menja pravilnik o merenju vremena. Pa. Otkud onaj led za stazi? Pa da, to je to. Da, to je sabotaža. Sabotaža za su odlične, zajedno. Da. Dejane, hvala vam što ste nas dočekali ovaj put i što ste bili i ovaj put dobar domaćin. Hvala vam što ste provali zimskom turu s nama. Hvala, bilo vam je predivno. To ćemo opet. Doći ćete na opet. Stvarno, stvarno. Ovo bi bilo sve za današnje izdanje emisije Moja jakne. Pozdrav za sve gledalce. Pozdrav. Prijetno.